Dođem do biblioteke, znači samo uzmem knjigu i dovoljno mi ja sedem tu pored, ja pročitam tri strane, ja sam izlečen. Kako da padnem? Čuvam se, brat. Pa, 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 pa. Znači, bit će neizvesno, pa, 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 pa. Bit će napeto. Te, bra, pa da li si realan? A šta reći, ja ne zaplakam? Ne! Gdje me majko rodi ovako vrijeme? Uuu, sad je u gasu, vidi ga. Pozajte menja, pozajte menja. Da li ima neko gori u ovim igricama, brat? A tata! Ne, ja sam debil. Boga mi, ja sam debil. Vaso, za tebe ide revenge. Vreme je da izazov počne. Nemoj nešto ono, brate, sa zagradom. 7 puta 8. 56, 21. Mili? 72. Ostaje nam srpski. Na Drini, Ćuprija. Ivandić. Starac i more. Hemingway. Bravo! Jedini kraj koji može postoji, a to je kraj da budem zdrav i srećan.